U ranim jutarnjim časovima krv je najgušća. Iz tog razloga imamo u našoj zemlji okruženju najviše srčanih i moždanih udara. U ranim jutarnjim časovima, ponavljam, krv je gusta. Organizam strahovito traži vodu da bi se krv razredila. U našem narodu malko je greška kako naš svet počinje dan. Kafom. Da, a kafa je diuretik. Znači, šoljica kafe izbacit će 7 puta više vode nego što je u njoj uneto. Jel to ima i veze sa kofeinom, što kaže da kofein isto prirodno izbacuje vode? Znači, on je diuretik. I sad, pazite, nastaje paradoks. Organizmu treba voda da bi se isprala tkiva, da bi se oslobodila toksičnih materija, a ljudi umesto vode unose štetnu materiju, krv postaje uzgušća i sad nastaje serija problema. Prvi problem, verovatno poznajete nekog i naši gledaoci. Jedna mlada, recimo žena, godinama ima nizak pritisak pa se muči i doktori pogrešno kažu, ali efikasno, kad neko ima nizak pritisak, popijte kafu. I više kafa dnevno. Jeste. I sad šta se dogodi? Ona je popila kafu, kafa je stegla krvne sudove, pojačala lučenje hormona stresa, pritisak otišao u vis i njoj je privremeno dobro. Ona kaže, to ti je pravi doktor, onaj Borović koji mi zabranjuje sve i svašta. Ali kafa je diuretik, uskoro će voda da bude izbačena iz organizma i još jednom, pre pijenja kafe pritisak je bio tu. Popila kafu, otišao u vis, sad je pao mnogo niže, žena će popiti ponovo kafu. To opterećuje srce, krvne sudove i oštećuje organizam. I to radimo svaki dan. Da, nažalost. Navika. I sad pazite dalje. Organizam sad nema dovoljno tečnosti u krvotoku i mora da povlači tečnost iz tkiva i iz arterija. Mora negde da nađe šta mu treba. Jeste, mora negde da nađe. I sa šta se događa? Pa kao. To traje 10, 20, 30 godina. Žena je ušla u menopauzu. I sad ima ponovo probleme sa pritiskom, ali nekako drugačije. Dolazi kod lekara, lekar njoj kaže, da li vi znate, pa vi imate strašno povišen pritisak. Ona kaže, čoveče, ja celog života imam nizak pritisak. Šta se desilo? Nepijenje vode došlo je do tolikog oštećenja organizma i krvnih sudova. Zašto? Čovek je star toliko koliko su stari krvni sudovi. Nepijenje vode, stradali je tkiva oko krvnih sudova, stradali su krvni sudovi, oni su postali tvrdi, krti i sad pazite paradoks. U njenom organizmu nema dovoljno vode, ali da ne bi doživela zbog oštećenih krvnih sudova moždani udar, srčani udar, lekar je primoran da je da diuretik. I to malo vode će biti izbačeno. I sad ulazimo u krug. Sve se više voda smanjuje. Zato je, naš narod kaže, pitaćete starost. Gde je bila mladost? Gde je bila mladost?